Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije, evo da se nakon ovakve sednice, koja već drugi dan za redom ne liči na plenum Narodne skupštine Republike Srbije, obratim i da kažem sve ono što poslanicima Dveri do sada nije bilo dozvoljeno da kažu. Mi u samo dva dana trpimo takvo nasilje predsedavajuće Maje Gojković, da smo prosto bili prinuđeni da nađemo način da je nateramo da poštuje poslovnik. Građani su mogli da vide u ova dva dana da je Bošku Obradoviću bez ikakve osnove izrečeno dve opomene, Ivanu Kostiću je oduzeto dva minuta od govora, Srđan Nogo je juče udaljen samo zato što je govorio istinu, a nakon toga ostali narodni poslanici su bili uskraćeni da postave svoje poslanička pitanja. Dakle, to što je Srđan Nogo udaljen sa sednice, predsedavajuća je iskoristila da ostalim narodnim poslanicima drugih poslaničkih grupa uskrati pravo da postavljaju pitanja. To je logično, zato što se oni boje postavljanja pitanja. I juče su prekinuli sednicu, zato što je četvrtak, poslednji u mesecu, i zato što je i to opravdanje zašto vlada nije došla da sluša pitanja narodnih poslanika. Dakle, ovde je zabranjena sloboda govora, zabranjeno je postavljati pitanja. Pošto se i danas ovako nastavilo, ja sam morala predsedavajućoj da kažem da nije u stanju da vodi ovaj dom, da nije u stanju da vodi sednice. Žao mi je što mi kao poslanička grupa nemamo novca da imamo prislušne uređaje i slično, da sam imala nešto kod sebe da ste mogli da čujete čemu sam bila izložena dok sam mirno stajala, protestovala i držala poslovnik u rukama, pokušavajući da predsedavajuću nateram da poštuje poslovnik. Jer o čemu se radi? Ona je po svemu, po mom svesnom ponašanju bila dužna da prekine sednicu, a ona to nije učinila iz straha da se ne ponovi ono od juče i da građani ne vide koliko je veliko nasilje, da proba da to zataška. Međutim, sumnjam da je u tome bila uspešna. Samo ću vam reći da mi je rekla da sam budala, da su mi poslanici Srpske napredne stranke dobacivali najvulgarnije reči, kakve nisu primerene ni ženama koje se pojavljuju u reality programima i psuju jedna drugu i da ne kažem kakve sve eksplicitne scene prikazuju. Dakle, ni za njih to nije bilo primereno, a kamoli za mene koju je uostalom i poslanik Marijan Rističević predstavio kao pravoslavku i uglednu ženu. To šta je posle nameravao da izmisli, ja mogu samo da zamislim. U svakom slučaju očekujem veliki napad na poslaničku grupu Dveri, na članove Dveri i na sebe lično, jer oni su se o tome i tu iza mojih leđa dogovarali, a jedino lažima mogu da nam se suprotstave, jer znaju da govorimo istinu i znaju da imamo hrabrost da iznesemo istinu i da se za nju borimo do kraja. E, to je njihov problem. Dakle, ona meni danas nije mogla da imputira, ni da sam nasilna, iako je pokušavala da kaže da vičem. Nisam vikala, povisila sam ton samo onda kad sam mogla da doprem do mikrofona, da koliko toliko građani čuju šta se radi i kako režim vrši nasilje preko nas na sve građane Srbije. Mi ćemo se naravno i dalje boriti za svoja prava, da li sedela u Narodnoj skupštini ili ne. Nas u svakom slučaju veliki deo građana svakako zove da izađemo. E, ovo je moja poruka njima danas. Da nisam sedela u ovoj sali, ja ne bih mogla da napravim danas ovakav potez, ovakav bunt, da im kažem da neće proći i da ćemo se za istinu boriti do kraja, a tek smo počeli. Hvala svima na podršci koji su me zvali da mi čestitaju na ovom današnjem potezu. I hvala mojim
saborcima, poslanicima koji su sve vreme bili uz mene i koji me sigurno, budite uvereni, nisu nagovorili na ovaj potez koji sam sama svesno učinila.